Kliza se na pločica. Ne. Cilj. Ne, samo da dođe do ovoga je bitno, do tepiha. Hajde još malo. Evo ti pare. Evo ti $1, kozo. Ako dođeš, uzmi ga. Vodi. Evo ti, kozo, maco, na. Ne vidimo zašto će prvo kao je majka. Uzela na $1. Ajde da pužiješ. Ajde, kozo. Dođi, ja ti dam još nešto. Dođi. Evo ti $5, idi do frižidera gore, hajde. Hajde, daći ti $5, hajde do frižidera gore. Hajde. No, usta, no. E sad se tamo može poći ili ima krompir? Za malo se prevodno koza. Hena, dođi mamo, dođi. Ajde vam, Hena, evo ti ovo. To je blizu. Tata. Ja, spaj. Uzeti ja, pa. Ajde tamo. Ajde tamo. Ma neka ta stup jedna, haj gore. Jedno ti $1 uzmi, kupi žvake, ajde. Smotko, ostavi krompir. Hoće da ispeče. Ajde tamo, jedno pare, stvari. Evo ti ovo. Njena. Jebo, teže je to od tebi, jedna, beži. Šta je to? Ne, Njena. Evo ti. Aj, jedna. Eto ti cigare dole. Ti kompir dolje, haj. Trči. Sad će ti tu otvorat smeće. Gdje si zapela jadna, šta ima to tu? Sad će ubijeti svi. Kako se vuče. Ispušti se. Smotko, dođi gore. Dođi vamo. Evo ti pršuta. Sad napada već se dobro. Nema veze. Dođi, Hena. Podrignu, Hena. Ne. A još malo kuzici svijetla. Ne. Ne. Šta je to? Ne, Hena, ne. Kozo. Maco.